a nakon voćarstva slede minuti rezervisani za vinogradarsko-vinski sektor. Moji gosti su profesor dr. Dragoslav Ivanišević sa Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu i gospodin Jovan Stojković, vinar i vinogradar iz Banoštora. Gospodo, dobar dan i dobrodošli u emisiju Brazde. Dobar dan. Dobar dan. Bolje te našli. Profesor Ivaniševiću, široki je dijapazon pitanja za vas, ali mi ćemo se u skladu sa vremenom koje smo predelili za ovaj segment emisije opredeliti za neka, da kažemo, najvažnija i ono što siguran sam najviše i zanima naše proizvođače. Pre svega pitanje, pročešljali ste, da kažemo tako, vinograde širom naše zemlje i do kakvog ste zaključka došli? Kakva je ovo bila godina za vinogradare, pa samim tim i za vinare? Pa, ako pogledamo od početka vegetacije kako je sve ovo teklo, bilo je dosta teška, dosta zahtevna godina. Bilo je dosta problema, dosta padavina. U određenim područjima bilo je i dosta grada, pogotovo dole za južnji delovi oko Župe, koji su dosta stradali od grada. Zatim imali smo onih poznih prolećnih mrazeva kada je loza već krenula, pa smo u početkom aprila imali ili čak i krajem aprila mraz. Tako da bilo je dosta problema, dosta muka. Ali evo, na kraju mogu da kažem da smo došli do zaista lepe berbe, tamo gde su se naravno vinogradi održali, gde je bilo roda. S obzirom da je septembar bio dosta lep, kraj avgusta, pa evo, sam početak oktobra, tako da je grožđe uspelo lepo da sazri. Tu gde nije bilo nekih, da kažem, problema poput grada i mraza, vinograd otprilike je negde uobičajeno ili čak možda i malo više rodio i, kažem, taj lep septembar je doveo do toga da i kvalitet bude kako treba, tako da u većini slučajeva, pogotovo kada je u pitanju recimo i Fruška Gora, možemo reći da je bila i rodna i kvalitetna ova godina. Kad pomenuo ste Frušku Goru, sa Fruške Gore iz Banoštora stiže nam i proizvođač, gospodin Stojkoviću, i vi ste također svakodnevno u vinogradima, što svojim, što kod vaših kolega i članova udruženja. Za vas isto pitanje, kakva je ovo bila godina za vas, vinogradare i vinare? Pa evo, kako je profesor rekao, bilo je jedna od izuzetnih godina. Ali kod nas se malo nešto dogodilo, to da li je mraz u pitanju, znači neke sorte, posebno ove ranije sorte koje su u tom periodu aprila bile već izašle, malo je, da kažemo, dovatio mraz, pa su tu neke količine kao što je Chardonnay ili Sauvignon, čak i Župljanka. Nam je čudno da je nešto kod nas baš na terenu Banoštora bilo malo manje roda. Inače, ove ostale sorte su zadovoljile, što kaže, svojom količinom, a da ne pričamo o šećeru koji je ove godine bio izuzetan. Tako da će... Kolika je bila slast, ako možemo da pitamo? Pa možemo, sve je bilo preko 20. Znači, od Hamburga koji je izlazio je 24-25, Chardonnay koji je negdje prvi bran oko 23, Riesling sa 22-23, znači to je za nas bilo stvarno, ja ne pamtim posebno kad je Hamburg u pitanju, 25% šećera, znači to je bilo stvarno izuzetno. On kod nas kad dostigne do svoji neki 18 ili maksimalni 19 u nekim godinama, mi smo jako zadovoljni, ali ovo je sada bilo baš odlično. Jesu i, da kažemo, takve informacije i od vaših kolega iz kluba vinara i vinogradara Sveti Trifun, čiji ste predsjednik, da kažemo? Pa da, mi se svi tamo znamo i, što kaže, posebno obilazimo u ovim danima kad je berba i sve smo rezultate te, naravno, saznali jedni od drugi da je to tako bilo na terenu našem, znači koji jeste severni deo Fruške Gore, ali mi smo jako zadovoljni i to je, možemo kazati, bila jedna od uspešnijih godina. Profesor Ivaniševiću, čuli smo evo i od gospodina Stojkovića, dakle, koje su to neke sorte koje su dale, da kažemo, dobre rezultate, pre svega kada je u pitanju slast i slično, ali da li se neka sorta po vama posebno izdvaja u, recimo, ovoj godini? Vidite, generalno, pretežno bele sorte su dale dobre rezultate, evo, kao što je gospodin rekao, i Chardonnay, i Sauvignon, i Grašac, zaista dobri rezultati. Kada govorimo o crnim sortama, ove ranije sorte su, poput Merlot, Frankovke također, dale odlične rezultate. Po pitanju, recimo, ovih poznijih crnih sorti, kao što je, recimo, Cabernet Sauvignon, tu je, ajde kažem, na kraju opet bio značajan lep period, kraj septembra, početak oktobra, tako da je to uspjelo lepo da sazri. I zaista ove godine, ja mislim da je manje više svo grožđe tamo gdje su vinogradari održali svoje vinograde kako treba, zaštitili od bolesti, da je manje više sve bilo lepo
ajde, možda bi prednost dao belim sortama u odnosu na crne za ovu godinu, pogotovo aromatičnim sortama, ali ne mogu da kažem da je bilo šta, da je nešto bilo loše. Znači, sve u svemu jedna dobra godina bez obzira na sortiment. Da, generalno. Gospodin Stojkoviću, kakva su, da kažemo, vaša iskustva, odnosno kakve su informacije od vaših kolega u udruženju? Da li je bilo problema sa nekim bolestima? Pa, svaki vinogradar pravi koji je to pratio nije dozvoljavao da neke bolesti dođu. Međutim, ja mislim da nije toliko bilo nekih bolesti kao što su plamenjača ili pepelnica. U vinogradima koje sam ja video kod nas nije se toliko pojavljivalo. Se naravno u nekim tragovima i imamo se to sprečavalo. Tako da su vinogradi, barem kod nas, dobro to sve zdravstveno izgledali. Tako da i po grožđu koje sam ja video, grožđe koje je stizalo i kod mene u moju vinariju i kod drugih vinara, ja nisam vidio, da kažemo, pokvarenog trulog grožđa kao nekim godinama iz prostog razloga suvog ovog perioda. I to je bio, jel, vinogradu treba sunce, kiše što manje. Tako da je u tom periodu kada bobica odmekne, kad uđe šećer, onda je najveći problem da padne kiša i da se stvori botritis, jel, i trulež da se pojavi. Tako da nije bilo nekih, da kažemo, tih problema. Evo, kad kažemo da je grožđe bilo dobro, pretpostavljamo da ćemo piti dobra vina, ali onda je, da kažemo, logično pitanje za vas, profesore, kakva ćemo zaista vina piti 2021. godine? Pa vidite, to ostaje da se vidi. Dakle, kvalitet vina pre svega zavisi od grožđa, ali sad i na podrumarima, vinarima da to procesuraju kako treba. Dakle, ono kako mi kažemo, u podrumu vino može samo da izgubi na kvalitetu od onog ulaznog grožđa, a ulazna sirovina čini mi se da je dosta dobra. Tako da shodno tome možemo očekivati da ćemo piti lepa vina i 2021. pa pogotovo možda od ovih crnih sorti malo kasnije, tamo 2022. 2023. I sigurno ćemo se na 2020. kad naiđemo negde na etiketi na 2020. da ćemo je verovatno rado uzimati da probamo to vino. Da konzumiramo. Tako je. Gospodin Stojkoviću, i za vas dakle isto pitanje. Šta očekujete, kakva ćemo vina piti naredne godine 2021. i godine poslanje? Pa kad posle svih ovih razgovora da je grožđe stiglo kako je stiglo, znači kvalitetno i sa toliko šećera, mislim da će vina će biti naravno kvalitetna, sve zavisi od podrumara dalje, ali mislim da će biti malo i žešća po pitanju alkohola. Mislim da će se malo možda manje morati piti. Umerenije, jer po ovom šećeru je bilo da će to sve već preko 13% alkohola prelaziti. Tako da se nadamo lepom vinu, naravno, koje je sad u fazi fermentisanja ili već završavaju neke sorte fermentisanja, tako da će to, očekujemo, jel, kvalitetno vino. Moram da vas pitam da je sve primetniji taj moderan pristup savremenoj proizvodnji. Šta u tom smislu nam donosi onaj dokument strategija razvoja vinogradarstva? Dakle, koliko su važni takvi neki strateški dokumenti? Pa naravno da su važni za nas, za vinogradare, i svaka pomoć koja se očekuje od države, od sekretarijata, razni posebno ovde naši pokrajinski, da će sigurno doprineti boljoj, da ne kažem, i opremi koja će se nalaziti u podrumima, jel, te subvencije koje oni nude nama, tako da... A to je ono što mora da prati, jel, morate imati opremu kvalitetnu, znači sisteme fermentacije, kontrolisano, čilere i tako dalje, da bi proizveli kvalitetno vino, posebno za bela i roze vina. Crvena vina su nešto drugo, ali oprema je ta koja diktira i kvalitet vina na kraju. Profesore, da nam vi kažete dokle se stiglo sa strategijom razvoja vinogradarstva? Ja koliko znam, to je dokument u završenoj nekoj fazi obrade i doterivanja, tako da bi to trebalo ići vrlo brzo na vladu, mada to već očekujemo skoro pola godine da bude usvojeno, ali evo, kako sam čuo, vrlo brzo će dokument biti usvojen. Po meni on ima naravno dosta dobrih strana. Pre svega onom segmentu koji se odnosi na podršku podizanja novih zasada, ali i na onaj deo vezano za marketing i za pozicioniranje Srbije kao vinske regije na mapi Evrope i sveta. I tu očekujemo negde možda najveći benefit, jer to je ono što možda sami vinogradari i vinari ne mogu da urade, da im treba zaista
pomoć države, a to je da nas ceo svet i Evropa prepoznaju kao jednu ozbiljnu vinsku zemlju. Gospodo, veliko hvala na gostovanju u današnjim brazdama i hvala vam što ste sa nama podelili, da kažemo, radosne podatke, da imamo dobro grožđe i da ćemo vjerojatno piti dobra vina u budućnosti. Hvala vam. Hvala vam.